Uskrs se obeležavao i u školi, mada nije to, ne znam kako, od strane države prihvaćeno, ali deca ko deca volela su da taj praznik hrišćanski, odnosno pravoslavni, da ga obeleže donoseći jaja od kuće i onda normalno između sebe kucali su ta jaja. Tu je bilo veselja, smeha i uvek se našao jedan učenik, recimo, čije jaje bilo najjače. Tako da proslavljalo se to uglavnom i deca su bila uvek zadovoljna i vesela